Dobrodošli na kanal Blablabla. Prijavite se, klik na subscribe. Dobro jutro, dragi moji, dobrodošli na Global. Iza nas je burna noć u Zadruzi, kao i uvek kada je u pitanju žurka. Jedna od najzanimljivijih vesti jeste da je Gagić Ograni mnogo zabrinut za svoju ćerku Lunu. Naime, on je svog nesuđenog zeta Marka Milkovića vrlo ljubazno dočekao kada je ovaj došao u Zadrugu. Međutim, Gagi je noćas otkrio Jeleni Pešić da je veoma zabrinut za Lunu jer ne zna pravi razlog raskida između Marka i Lune. Ne priča on mnogo, sve moraš između redova. Kad me Luna bude zvala i rekao da više ništa ne osjeća, bit će mi mnogo lakše. Ne znam da li je povređena. Požalio se Gagi Jeleni Pešić.